Y podrás una luz de la llama por casa, que os mira y ves, pero lo va a dar. Y sad, no es nada, chamo mochi, ma yo está mal, no es da. Pero, lo llamo, yo sé. Y ma tú da saca, si mi Ivane daske. Sve smo ovo mi napilali, ručno pilom. Sad ćemo naslagat. Evo, sad će Ivana počet slagat drvo. Prvo će vam imati s tim kao ću Ivana nabacat pa da ne moram. Alpski hrast. Ja naš sused bio govorio da on uopće nije znao da ga postoji. A živi tu krebat. Sutra ćemo vam snimit kućicu kako smo napravili. Nismo do kraja, ali samo od temelja. Ja te ne pogodim. Ne. Sutra će, nismo danas donali drva, nismo imali konopa. Zaprete sve. Mogu ja, evo tu. On se napio jedna nož od drveta. Evo s njim još kao sam. U polcu. Ima ključeva, lula. Evo, tu turpija i... Evo, baš jedan traja kad budemo cimenat. Da. Evo, sad ćemo početi slagat drva. To je to. Sud, nismo danas donali drva, zaboravili smo konu. Ušu. A njemu je, znači, trebalo pola sata da otpila jedno drvo. A znaš koliko je ljudi? Vidite. Evo koliko tu ima, metar drva smo, ne znam, s ručnom pilom. Sad će vam pokazati kad služi. Nisam rekao, prvi cilj nam je 50 pretplatnika. Da, hvala nam 23 pretplatnika. Ostavite like, to je vama sekund. A nama puno znači. Znači. Sad ne snimit ćemo vam kako ćemo ove dakle, slorima uđetno, nego ne zanima, mi ćemo snimit. Mi smo malo drugačije, nismo vam, inače vam, mi nismo gasir. Ne, on jede kruh. Kako gleda? E ljudi, ovo vam su mi očekći gledao. Išto ja tu i puče čekići. Sad će ove daske tu složiti. Hajde Roki. Malo da vide ljudi. Malo vrednije složi. Kako je meni najjače bila. Ona, kad smo bili, kad nismo snimili, zaboravili smo snim avantura s polje. Da. Kad mi smo oblatu, a mi zapeli oblat, ne moraš ono pomaknuti. Ne moraš se ovo češ pomaknuti. Vidite drvo, vidite koliko ih ima. Stani, imam. Sada snim ćemo da. Bacite od smećica. Da ćemo pokazati pilu koju mi pilavamo svaki dan. Sam, dije? E, tamo. Dije, konja je pokazao. Evo, konja, s ovim konopom inače zavežemo na ponju, evo ponju. Sjećate s ponju. A, vidite pila. Vidite, glo, sručno. Ne, nešto skupa. Gdje si jedno, gdje si 5 kuna. Da. Sad ćemo ostati na našu polcu. Da vidite, evo zadnji put. Daske. Ovo je sve za kuću tu. Daće nam jače i ova stolč ić u kuću da nam arte ova cipelita. I... I to što se tiče ove videa. Ako ste uživali, ostavite subscribe i like. I veli pozdrav do sljedećeg videa.